U posljednje vreme, gospodine Mitroviću, ono što je činjenica jeste da je sve više ljudi koji su zainteresovani da se bave pčelarstvom kao jednom privrednom granom, ako tako mogu da kažem, s obzirom da ovo može biti jako unosan, čak i osnovni posao, ne samo dopunski posao. Sada, da li možemo da kažemo šta je pre svega neophodno da se uradi, da pčelari koji se već tim poslom bave, da urade, da učinete prve korake kako bi svoj posao, svoju delatnost još više unapredili? Pa ovako da vam kažem, pčelari manje više uglavnom znaju sve to što treba da se odradi. Više je ovo neka informacija za početnike kojih ima jako puno u našem kraju, jer je to postalo jako zanimljiva delatnost, zato što može da obezbedi neka dodatna finansijska sredstva. Čak može ljudi profesionalno da se bave sa tim i da od toga žive. Tako da su te informacije prvenstveno upućene tim mladim pčelarima. Šta je potrebno? Potrebno je prvo dobra volja, znači da neko to voli da radi. Onda da dođe do nas da se informiše na koji način treba da registruje pčelinjake postojeće ili ako želi uopšte da krenu taj posao, šta mu je neophodno. Opština daje subvencije koje su jako interesantne za početnike, a i za pčelare koji imaju veći broj košnica. Jako su to dobri podsticaji, u kom smislu opština daje povraćaj sredstava na uložena, znači sredstva od 100.000 uloženih, ona vraća 50%, što je znači jedna pozitivna injekcija da se to krene u taj recimo pčelarski posao, da kažem, ili biznis. Država isto daje neke subvencije koje su onako minimalne, 500 dinara po košnici, ali opet i to nije zanemarljivo. Tako da se krenulo sa neke mrtve tačke što se tiče pčelarstva i možemo da kažemo da je to u nekoj ekspanziji. Ja iskreno da vam kažem, ne znam tačno podatke skroz u cifru, pošto sam u prošlom mesecu imao jako veliki broj obeleženih pčelinjaka, ali imamo negde oko 220 obeleženih pčelinjaka i preko 6.500 košnica već registrovanih. Računam da možda ima tu još jedno 20% na taj broj koji sam rekao neobeleženih i koji će verovatno tokom ove godine da se jave, jer da bi koristili subvencije mora prvo da se registruje pčelinjak. Dakle, to sam upravo hteo da vas pitam. Dakle, svi oni koji žele da se bave ovim poslom treba da dođu ovde kod vas na kliniku da bi registrovali svoje pčelinjake. Jeste. To je osnovna stvar. Kako taj posao ide? Pa nije to problem, znači da se jave ovde kod nas u kancelariji matične službe, gde ja boravim sa mojim kolegama koji vode matično knjigovodstvo za mali i velike životinje. Da se jave meni, znači ja ću da ih uputim na sve to šta treba da oni obave da bi mogli, znači da krenu u tom poslu, da kažem, pčelarskom, da se normalno druže sa pčelarima, da se priključe nekom od ova dva udruženja koja postoje u Pirotu, znači po svom izboru, i da se edukuju što više, i to je to. Otprilike, znači neko iskustvo treba, pčelarstvo je jako kompleksno, znači treba da se uči celog života maltene, ali nije nesavladivo, pogotovo u današnje vreme kad ima internet, znači puno informacije mogu da se dobiju. Ali ovo su dakle osnovne pretpostavke da bi ljudi mogli da se bave ovim poslom i da ga unapređuju i naravno što je jako važno da ostvare ove subvencije koje daje lokalna samouprava. Hvala gospodine Mitroviću. Molim.